7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Ćao ljudi. Ćao. Dobrodošli u naš novi video. Dobrodošli na Krupanjsko vrelo. Danas je subota, mi smo došli ovde da vidimo onaj čuveni vodopad, iako je jul mesec, nije nešto posebno, nema nešto puno vode, ali je jako lepo, jako interesantno, mislim baš je onako fino, jedan simpatičan izlet i možete da napravite onako divan dan u prirodi, eto. Da, ovde je trenutna temperatura preko 35, međutim ovde oko vode je dosta niža temperatura, tako da je baš prijatno. Ovde iza nas ima restoran sa domaćom kuhinjom, riba, pastrenka, šta god. Ovo iza, ovamo je mali bazen gde se ljudi kupaju, tako da je sasvim ok. Inače voda je oko 9 stepeni ovde. A u bazenu je dosta toplija. A inače i to je izvorska voda. Da. I super ideja za jedan bag. Weekend break. Etnoturizam. Da, tako nešto. Ovo, interesantno je jako zato što imate... Eto, možete da probate pastramku, ko ne voli ribu može da ide normalno pljeskavicu. Sasvim okej, 100 dinara se plaća ulaz na ove bazene, cene u kafiću ništa posebno, mislim na baze, ništa posebno nisu skupe, mi smo platili restoranu iza. Dva soka, valjda koliko nota, 240 dinara. Tako da cene su stvarno jako pristupačne. Što se puta tiče, jako se lako stiže. Sve je lepo obeleženo, tu nema. Ako idete iz Beograda, možete od Svilajnca ka Petrovcu, ili ako idete sa druge strane, opet idete ka Petrovcu i dalje se prati put baš za Krupanjsko vrelo, baš tako i piše, postoje table, vrlo, vrlo lako ćete se snaći, mi čak nismo, uopšte nismo palili navigaciju. Još jedna stvar, ovde apsolutno nema mreže, znači, zaboravite na mobilni telefon. Odsečeni od svega, jedino ako hoćete to da slikate, to je jedino što možete. Što nije loše. Snimate, da, što je sasvim okej, jer bit ćete odsečeni i morate da budete odsečeni od svega, tako da to stvarno onako vredi. Baš vredi. I to je to. Uživajte vi u par kadrova koji slede. Što se tiče vode, sigurno ste svi gledali one fotke popularne na Instagramu i dalje na internetu, gde se čini kao da ljudi lebde na onom dušeku, bukvalno je takva voda, toliko je providna, nenormalno čista voda, ja mislim da nigde nije čista u Srbiji. Wow, vidi patke. Ne znam da li vidite. Patke. Evo i to. U svakom slučaju je jedna prava mala oaza koju biste mogli da posetite ako tražite mesto gde da pobegnete od gradske gužve. I vreline. Jer ovde stvarno nema gužve. Evo sad je subota, a uopšte bukvalno ima mesta. Da, sad je već 2 sata, da. Tako da uopšte nema puno ljudi. Odlično. Sasvim cool. I ako dolazite, javite nam kako ste se proveli. To je to što se tiče ovog videa. Vidimo se na nekoj sledećoj destinaciji. Ćao ljudi! Ovaj devojački most naziv je dobio po tome zato što potiče iz vremena i Rimljana i Turaka, a odavde je jedna devojka pala kada su je jurili da je odvedu u harem i sada se zato ovaj most zove devojački most. Poslednji put obnovljen 1909. godine, ali nije u funkciji. Znači, bukvalno je u šumi. Šuma. Nalazimo se kod manastira Blagoveštenje. On je poseban po tome što je ceo u steni.
I stali smo u jednom restorančić pored puta na rijeci da popijemo kafu. Vidite kako je lepo, bukvalno je na rijeci. Ne znam da li je neko bio u Turskoj, podsjećan onaj dim čaj. Nije baš fazan sam lovi, sam kušaj, ali je osvježavajući. Dve kafe, dva soka. 360 dinara, restoran kod Rajka, XXL. Što je? U svakom slučaju domaća kafa. Pogled. Pogled je divan, stvarno na reku, na šumu. I vraćamo se polako u civilizaciju XXL. Šta bre, nećeš da mi pričaš danas? Šta ti pričam? Pa ne znam, pričam. Pay attention. To je sve. Ekstra, ekstra large. Tu se da pričam. Vidite kako je lepo. A verovatno nije lepo kad im nadođe ovde voda. Ako si slikala kafu, mogu da je pije? Možeš. Pa. Evo, ja ću te snimam kako piješ kafu. Ajde, snimam kafu. Kakva je kafa? Dobra. Al' turska? Evo. Srpska. Patriota. Uvek.